Zdravo, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas Leta priprema divne ćuftice sa krompirima u paradajz sosu. Kako Leta priprema sve to, ostanite sa mnom do kraja, poštovani moji, i vidjet ćete. Ja sam ovdje pripremila kilogram krompira, naravno očistila, dobro oprala i posolit ću samo malo. To malo je otprilike 2 kašičice. Uključila sam ringlu između šestice i petice i ostavit ću krompir da se kuva. I dok nam se krompir lagano kuva, ja sam već izrendala pola, zapravo ovo je cijela glavica crnog luka, ali ja sam već krenula da i dalje da rendam i ovo nastavit ću na ovo sitno. Jer je mnogo lepše meso kada se narenda luk, zato što pusti svoj sok i znate kako je posle ukusnije i ćufta ili pljeskavica kad spremate, šta god, zaista je mnogo ukusnije jer luk pusti sopstveni sok. Znači ima svoj fini, lepi sokić i naravno narendat ću 2 čena belog luka. Što se toga tiče, i to smo završili. Znači, ovdje je i crni i beli luk. 1 glavica crnog luka i 2 čena belog. I evo, poštovani moji, krompir se skuvao. Trebalo mu je sve ukupno 25 minuta. Sada ću u krompir dodati 25 grama maslaca. Tako. Malo ću samo staviti kada ispasiram, ali pre toga ne. Sada krećemo da pasiramo krompir. Obavezno biber. Ali ko ne voli može da izostavi malo, recimo za 1 kašičicu. Eto tako. I suvog peršuna, onako dobre 2 kašičice. Eto tako. Sada ću dodati i suvog začina, otprilike, evo ovako, pola kašičice, nema potrebe više. Eto tako. Stavit ću to sada sve lijepo i promiješati. Znači, što se krompira tiče, evo, on sa njim, sa krompirom smo završili. Nastavljamo mi dalje sa radom. Ja ovdje imam sveukupno 500 grama mešanog mlevenog mesa i odmah ću u sve to, evo, uzet ćemo prvo suvi začin i dodat ću 2 kašičice. To je sasvim dovoljno da ne bismo baš presolili. Pa onda malo soli. A to malo bit će otprilike, evo ovako, malo više od pola kašičice. Tako. Zatim alevu papriku. Stavit ću 2. Evo, sve ukupno 2. Pa onda 1 jaje. Tako. Zatim bibera obavezno, 1 kašičica i pol. Eto tako. Dodat ću i prašak za pecivo, evo, nadam se vidite, to je 1 kašičica također. Sklonit ću sa strane, potom dodajem 2 supene kašike kukuruznog ovog brašna, griz, pa kao palenta. I to sve ide preko mesa, naravno.
Znači, stavili smo biber, so, suvi začin, ovu papriku, zatim prašu za pecivo i naravno ubacit ćemo luk koji je pun soka. Tako. I naravno sada sve to lijepo rukom mesiti kao testo. I to je to. I evo, meso je fino lepo stajalo dok se krompir kuvao. I krećemo sada naravno da pravimo male ćuftice. Onako, po želji kako vi dodaću. Evo, pripremila sam tanjer za ćuftice. I tu ću samo malo onako posipati maslinovo ulje. Može bilo koje, eto. Ja sam se odlučila za maslinovo. I malo ću ovako preko rukavica puljiti, zapravo rukavice puljiti. I sada jednostavno uzimamo meso i pravimo ćuftice. Eto tako. Prvo ih ovako malo. I onda krećemo da ih oblikujemo. Po želji. Evo, meni se čini da je ovo velika. Ja baš neću sad mnogo velike. Nego, ovako. Ćufta ko ćuftica. Evo. Eto tako. Pravimo ih sve tako dok ima ove smese. Ima, evo, još, pa da kažem, manje od pola, ali dobro, tu je negdje, da kažem polovina. Eto. Evo, pripremila sam vatrostanu činiju. Puljila sam je samo jednom kažičicom po dnu i sa strane. I sada ću krompir, koji sam prethodno ispasirala, stavila suvi peršun, stavila malo suvog začina, bibera naravno i maslaca. Lepo prebaciti sada. Ovako. Tako. I sada lepo kašikom poravnati svuda po vatrostanoj čini. Tako ravnomerno lepo. Ide ovaj koncentrovani paradajz iz ove tube. Ja sam već pripremila, ali dodat ću i još malo. Samo trenutak. Otprilike za još jednu supenu kašiku. Tako, čekajte još malo. Nema, vidim krompir, vidim meso. I odmah mi se jede. I tu ću dodati, da povučem još malo, ovako dve male kažičice maslinovog ulja. Dve do tri. Evo, ja ću staviti tri. Eto tako. I sada ću sve to lepo promešati. Tako. Pa, sada idemo i mažemo. A sada idu ćuftice u ovaj paradajz. Eto tako. Ja sam ovdje kupila, znači ima, mislim da ima u svim marketima. Malo, malo, pa naletim na njega. Eto tako.
Mene je ranije moja tetka iz Nemačke donosila ovako, ali verujte da su mnogo, mnogo, mnogo je drugačije, mnogo je, baš, baš. Ali dobro, nije loše ni ovo. Ovom prilikom pozdravljam moju tetku, to je rođena moja tetka, moj tata i ona su rođene brat i sestra. I slađu moju sestru i celu njenu porodicu i mog pobana i ženu i sina i slađenu decu i unučiće, mislim, stvarno divne, divne su porodice. E, i verujte, verovali ili ne, ostala je jedna da je ovako Violeta stavi op po sredini. Eto. Sve sam lepo poređala. Tako. Šta nam je sada ostalo? Sada nam je ostalo da... Ovde imam 150 grama gaude narendane i 100 grama mozzarele, onaj, samo jedna kesica, on je malo veći. Eto, ništa više. Znači, vidjet ćete sada kada... Znači, 150 grama gaude i 100 grama mozzarele. Znači, ima ih i malih, ima i velikih. Ja sam samo jednu veliku uzela, ona toliko meri. I sada lepo preko ovoga. Prvi deo. Ovo ostavljamo za kraj. Malo ovde. I sada sve ovo prekriću prvo pet papirom, isekla sam krug, pa onda preko pet papira staviću foliju i peći nekih 20 do 25 minuta. Znači, nisam htela da pržim pa da ih ređam, nego bukvalno ovako žive. Vidjet ćete kakve su mekane kao duša. Ovako da se prže, pa onda dodatno ponovo rerna, nije to to. E, znači, sad uvijam fino prvo papir, folija i pečem, znači, 25, oko 20-25 minuta na 180-170 stepeni, onako lagano, fino. Krompir je već kuvan, bitne su samo ćuftice. I evo, nakon za tačno 25 minuta na između 170 i 180 stepeni se ovo fino, lepo peklo. Ćuftice su se malo onako nadale zbog praška, a ja i prašak im daje i mekoću. I sada dodajemo preostalu gaudu i mozzarelu. Rekli smo 150 grama gaude i 100 grama one krupne, jedan onaj kružić malo veći, mozzarelu. Znate kako miriše lepo. Stvarno milina. E, a onaj prvi deo sam stavila da meso malo onako, da se kačkavalj otopi i da meso dobije još bolji šmekić. I sada nam je još samo preostalo da lepo, fino stavimo četvrtinu od cele vezice, malo manje od četvrtine svežeg peršuna. I onda vraćamo ponovo nekih 10 minuta na 170-180 stepeni i jelo je gotovo. Posle ide degustacija. Evo, vidite kako je lepo. Stvarno je fantastično. Baš primamljivo. Poštovani moji, nakon 10 minuta, samo da napomenem, znači, tih ovih 10 minuta, kada sam stavila ponovo kačkavalj, nisam prekrila, nego sam bez folije i papira. E, sada ću ja lagano da izvučem, ne znam nija koliko, dve, tri ćuftice sa krompirom, evo tu su, pripremila sam i tenjirče, evo su, tu je i krompir,
pogledajte vi tu lepotu. Ovo je zaista, zaista fantastično. Sklanjam samo ovaj kačkavalj i gledajte sada kako je mekana ćuftica. Pečena je, a mekana kao duša. Evo još jednu ću samo da vidite. Evo. I sočna. Znači stvarno jedan kvalitetan ručak. Jako sočna. Znači krompir je fantastičan. Ne znam šta da vam kažem. Ovo je preukusno. Ako želite napraviti vi, poštovani moji, pretplatite se na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Lajkujte, prijavite se, šta da vam kažem? Čekaj. Milenica, ovo sad sve što sam pričala mora da briš. I eto, dragi moji, ako vam se dopada ovo jelo, zaista se brzo sprema, ništa nije teško, očas posla, jako je ukusno, pa kako i ne bi, mleveno meso, krompir, kačkavalj, mozzarella. Ja vam predlažem da napravite ovakav ručak vašoj porodici i vama. Leta pozdravljam, naravno, prvo moju zajednicu, moje kraljice, moje sestre, moju najbolju zajednicu na svetu. Sve vas ljubim i grlim i zaista vas, ne znam, vi ste duše, vi ste žene ogromnog srca, to zaista mislim. Eto, dragi moji, pozdrav za sve pratioce, hvala vam na ukazanom poverenju. Ako se nekome dopada kanal Letina kuhinja, vi se, poštovani moji, pretplatite, potpuno je besplatno. Lajkujte, dragi moji, ako vam se dopada ovo što sam danas pripremila. I za danas toliko od mene. Ako vam se, evo još jednom kažem, dopada, vi, eto, pogledajte kad Letina kuhinja. Leta vam želi svako dobro i kao i uvek, puno zdravlja i ljubim vas sve, zajednicu moja, kraljice moje, grlim vas i do nekog sljedećeg viđenja. Ćao!